jedno lice. Pa da li je moguće? Nela, oriš se. Pesma se ori. Ali dobro, zašto me nisi snimao kad sam bila malo pre, ono, top nego sam zato što sad? Sam, zato što sam sad, zato što... Da si kvar. Zato što sam sad stigao. Ne, da dođeš do reči. Ne, sad je ovo spontano ispalo ova. Pesma odlično prolazi, evo, ono što smo pričali, i što sam ti govorio da treba da se snimi, evo, poslušala si i stvarno to lepo prolazi. I tvoja pesma lepo prolazi kad si već tu. Ja sam čuo premijerno tu pesmu, mislim, čuo sam kad je bila na festivalu. Mnogo mi se sviđa. Šta je sledeći korak? Kako planiraš da ispromoviš malo više? Da li će biti spot? Da li će biti neka... Za saborsku pesmu pitanje. Tako je, koja je pa, fenomenalna. Pa imamo u planu možda nešto na leto, kad bude malo lepše vreme. Ovaj, ali treba bi za nekih mesec dana uđemo u studiju da snijem novu pesmu. Sljedeću, Da više znači ti si baš rešio da ovo bude tvoje leto, da bude tvoja godina. Da ti kažem nešto. Zašto treba se graditi od vremena i od svega. Jeste. Znači, vreme je novac, tako da je maksimalno ono što se kaže i zastupljen i sve. Što se mene tiče, ja znam da kažem obično možda minus za mene, ali ja sam sad oprdena puce. Zoveš? Sada je... Pustila si palicu meni. Sam ja. Da, jeste, pa, jeste, jeste. Pustila sam palicu, naravno, pa kome će ako neću svom rođenom, naravno, on svom sinu. Tako da sve ide lepo, ono što mi se reklo, ti kažem, a lepo si malo pre rekao da smo te poslušali, ja sam čak htela da snimim, da presnimim pesmu Jedini lek, koju sam ja snimila pre malo više godina, ali mislim da se ovo pokazalo savršeno, jer je postoje vremenski period kad sam izdala tu pesmu sa Đanijem, da smo bacili akcenat na potpuno neku novu pesmu, naravno Čelici i Grand Produkcije nisu pogrešili u tome, sad ne idi pesme, stvarno to je stvarno hit, da. Imao dozgo ko neko diktira, sad ovo, sad ono tako, da eto, nikad se ne zna, da sam je u to vreme reklamirala, sad ja sigurno ne bi mogla da je pesnim. Tako je, ali tako je, tako je. Nije bila toliko dostupna u to vreme u medijima, ali eto, zbog toga je sada, tako da... Ja, kako je Đani reagovao? To moram odmah da vas pitam. Jel imate neku informaciju kako je reagovao na obradu? Zna da ste obradili pesmu. Mislim, pesma je tvoja, ali... komentarisao nešto? Znaš šta, pesma jeste moja, mislim, oni se sad zauzeti oko svega ovoga što se izrašavalo, što je ženija sina, to je jedna velika, velika organizacija. Šta sam tela da kažem, mislim da ne bimo ništa protiv. Doduše, što ti kažeš, pesma jeste moja, radio je Stevica Simeunović, tako da, znaš, ono, mislim da nekako možemo da bude igra. Jedan od dosta nas je publika i, ne bukvalo kažem, terala, ali iščekivala je taj naš duet. Ispunili smo im želju na kraju. Jeste, jeste, jeste. Na veliko zadovoljstvo, naravno. Dobro, mislim, i snimili smo ono što je provereno. Teško je naći sada i takvu muziku i takav tekst, vi ste samo ono što se kaže sve žili i ti si joj dao neki svoj novi pečat, tako da si ti zadovoljan. Kako ne, i tekako, prezadovoljan. Će biti možda neki spot ili ćete iskoristiti sve ove playbackove? Mi smo toliko zastupljene po tim televizijskim emisijama da ti ja ne mogu opisati. To vidim, video sam i pratio sam. Ja sam rekla, evo, možda završavam ovu neku sezonu, naravno mi ćemo ponovo da nastavimo u toku jeseni i tako dalje, ali mislim da će nam za sada, možda 1. juna, kod Lekiš, biti sezonska poslednja emisija i odosmo ljudi, mi na more. Wow! E, odlično! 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 Srećno sa pesmom sa Sabora i sa novom koja se sprema. Hvala!